Gledajte, ovako poraz, mnogo boli. Bili smo bolja ekipa, sasvim sigurno. Znači, prvo polovreme, na njihovoj polovini se igralo. Međutim, eto, imali smo jedan nesmotren potez od našeg igrača. Dobio karton i to je uticalo u drugom polovremu. Trpili smo se, branili, čekali šanse. Ovo na kraju, šta reći, gledali ste, videli ste da li je penal ili nije, sudite sami. Ja samo na kraju mogu da čestitam svojim momcima i na borbi pre svega, i na požrtvovanju, i na znanju koje ste danas pokazali. Još jedno veliko hvala im za današnju utakmicu.